Ovo je kamera. Otkud me samo s parama da snimaš? Snimi me jednom. Ovo će se ova dva. Hvala Kamera. Pred kamerom. Čuće na ono. Draga moja kamera. Da, za crvenke matoru. Neći na ruku će raditi. Gledaj. Vidiš, metne ono, ne verim da leti u ali pane od ozgor. A malo Šupčića, Šupčić malo, a Šupčić. Uzem. Nemoj, vola, nemoj, nemoj. Nemoj, vola, nemoj. Šta sada radim? Ti ono mi golubce njega da. Ej, daće men golubcu ovo, ne treba men ta golubca. Koju? Tebi. Rekao, ja. En golubog epe kod Askije. Od Askije. Daj ću ti ono polpor. Ajde, pite Askije, da zna kvaže Askije. Evo, Crnobijat. sjedog. Malo, ima begalija, babu, Ej! Golu bijelo što se dobi gali. Ja čekam. Evo te Tito. O jebem ti! Joj, kaj niko nije. Jebo ti. Auto jebo. Kudu niđe jedan veli. Gdje su ti mrki što su uzeli gali? Kod mušketa. Ali, Koji zligu tu Koji govi? više ne gluči, ima ona opštu odba. Evo, a te što se uče golubje. Nježni. Šta je ovo? Njihova će porti, evo. Njihova će porti nježnog i ovu, onu sad šire kapke kocke. Na probu. Mrkog bjelokruca, on mi je Ja prebacim s odna što viška. a tam vjetar nosi, jel? Ko je?